Ćao Jovana, dobrodošla, kako si nam? Ćao, Sanja, hvala. Dobro, kako si ti? Odlično, evo baš smo ovako radosna što si ponovo sa nama. Posle nekog vremena se ponovo družimo i dobrodošla nam. Na radost svih naših pratilaca, jako volimo da slušamo sve što nam ti savetuješ i sve što korisno možemo da čujemo i sutra primenimo od tebe, tako da radujem se da ćemo ponovo malo da snimamo i što si nam ponovo pisala nešto za naš blog. Hvala. E I sad, ja se radujem pa isto. da, pa da, baš nam je to korisno i umeđu vremenu smo podelili naš vodič za neplodnost i stres, koji se nadamo da ko nije slučajno došao do njega, slobodno nam pišite ono ili u komentarima ili u porukama i dobit ćete ga na e-mail, nešto što na čega smo ponosni, što mislimo da vam jako može koristiti. A danas pričamo o tome kako smanjiti stres tokom IVF tretmana. Svi znamo da je to jedan užasno stresan postupak, mi koji smo to prošli posebno. Znamo da se najmanje stižemo baviti sobom mentalno i psihički, jer smo, nažalost, svi skoncentrisani na to da projekat zvani beba uspe i da mi što pre ostanemo u drugom stanju. Ne bavimo se sobom, ne bavimo se vašim partnerom, ne bavimo se nama. Znači, bavimo se samo tim problemom koji je za nas, naravno, tada u životu najveći. E sad, to naravno dugoročno nije dobro. Pričale smo malo i ti i ja o tome i pre nego što ćemo početi da snimamo ovaj naš intervju. I moje lično iskustvo nekoga kome se veza raspala, nažalost, pokušavajući da dođemo do našeg deteta, izgubili smo nas dvoje, izgubili smo naš partnerski odnos. I mislim da je to tema koja, pored što mene personalno zanima i pogađa, volela bih, znači, da to podelimo i sa ostatkom ljudi i da skrenemo pažnju o važnosti održavanja i partnerskog odnosa tokom samog postupka. Pa nam kaže Jovana, kakav se zapravo tu stres, odnosno šta se tu, koje se sve emocije doživljavaju tokom jednog IVF tretmana? Pa ovako, ja bih krenula korak jedan pre IVF tretmana, kada parovi saznaju da imaju teškoće sa začećem. Znači, pre nego što krenu uopšte u bilo kakav medicinski tretman, onda nastaje, sada govorimo o parovima koji pre nego što su stupili u brak i počeli da rade na bebi, kako to kažemo, nisu znali da imaju bilo kakve teškoće. Znači, koji su otkrili da imaju teškoće tek nakon što su videli da ne mogu da ostanu u drugom stanju. Najpre sledi šok, neverica, kako je moguće da se to nama dešava, otkud sad mi, pa zar nije bilo dobro, zašto se to javlja, da budemo želeli, da budemo roditelji, će se to nekako prirodno i normalno dogoditi. Kod ovih parova pak to nije slučaj. Onda nakon toga ide taj neki period besa, ljutnje, zašto nama, zatim možda neke krivice koje svaljujemo, ne znam, na druge, na svet, na doktore, na roditelje, na partnera, na sebe. Onda zatim imamo neku tugu, jel da, to je zapravo, treba da se suočimo sa tim da nećemo baš tako lako postati roditelji. Onda kreće čitav. Onda imamo proces prihvatanja neplodnosti, nakon čega kreće, ok, sad mi imamo ovaj problem, da uradimo sa tim. E onda kreću razne vrste medicinskih tretmana, pa i IVF, jel da? Onda sa tim dolazi nekako neka nova nada. Aha, možda ipak možemo nešto da uradimo. Mi ćemo se ipak ostvariti u ulozi roditelja. Pa onda ta strepnja, kako će proći IVF tretman? Pa nekakva anksioznost, kod nekih čak i depresivnost, jel da? Kakav će biti ishod? Nemogućnost kontrole u toj situaciji. Uzbuđenost. Tuga ukoliko je ishod negativan. Toliko pomešanih svih emocija koje se stalno smenjuju i koje zapravo povećavaju taj stres od kog smo nekako i krenuli. I sad mislim, nije ni čudo kada uzmete bilo o čemu da se radi, da imate toliko pomešanih emocija na jednom mestu,
potpuno je nekako očekivano da stres bude visok. E sad ono što se izdvaja nekako kao neki domeni, hajde tako da kažem, stresa, što je ono što knjige kažu, koji sve stres postoji kada se suočamo sa neplodnošću, jeste socijalni aspekt. To je stres koji dolazi iz tih socijalnih pritisaka, iz očekivanja okoline u stvari da se ostvarimo u roditeljskoj ulozi, ili možda iz toga što ne doživljavamo korisnim savete i podršku koju dobijamo od naših bliskih ljudi. A onda ima taj partnerski aspekt koji ti jesi spomenula, koji je nekako, čini mi se, u poslednje vrijeme malo više počinjemo da obraćamo pažnju na njega, ali dalje je prilično zanemaren. I recimo ono što žene kažu da u većini klinika imaju takvo iskustvo da partner čak nije ni upitan da dođe na konsultacije. Tako da mislim, kada govorimo o neplodnosti kao jednom dijadnom iskustvu, kao iskustvu oba partnera, jer zapravo taj stres i neplodnost kao takva imaju efekta na oba člana para. Znači, ni jedno ni drugo se neće ostvariti u ulozi roditelja. Tako da ako govorimo o tome kao nekom zajedničkom problemu, onda se malo sad postavlja to pitanje a kako je to zajedničko ako prvi stručnjaci koji nekako imaju zadatak da rade na tome tako reaguju. Da. Dakle, to nekako sad bavit ćemo se i tom temom nekom drugom prilikom više, ali kako ko reaguje od partnera, te neke razlike između muškaraca i žena u reakcijama i slično, sve to može da dovede do povećanja stresa u partnerskom domenu. Pored socijalnog partnerstva koji sam nabrojala, imamo potreba za roditeljskom ulogom. Također zavisi stres u velikoj meri, visina stresa zavisi od toga koliko neko uopšte ima potrebu da se ostvari. Ima puno ljudi koji se suočavaju sa neplodnošću kojima je to najbitnija uloga i koje ne mogu da zamisle život ako nemaju dete. Da. To je sad već odbijanje života bez deteta, stres iz tog domena. Tako da ima i to. Ima i ono što se nekako čini mi se najmanje o čemu se priča, a ja mislim da je itekako važno, a povezano je sa svim ovim ostalim, a ponajviše s partnerskim, a to je onaj seksualni stres. Jer sad više, mislim, sad je seks, svrha seksa je dobijanje deteta. Tako je, ajmo sada da sad su plodni dani, ajmo da ubija se potpuno taj odnos. To se čak u literaturi nekako i naziva, to je ta noć sindrom. Tako je. Ako propustimo sada, šta će onda biti? Tako da mislim, seks kao nešto što ima funkciju zbližavanja intimnosti između partnera, odjedno postaje sredstvo za ispunjenje našeg jedinog cilja. Tako da stres i u tom domenu u velikoj meri raste. Tako je, ja mislim da je to isto neko okrivljavanje jedno drugog. Znaš, koliko god da mi kao kažemo to je negde naš problem, jel? Kao ono na početku, posebno kad se parovi suoče sa tim i kažu, ej, sad imamo neki problem, razgovaraju o tome, jel? Negde je taj razgovor prvi gde usvojimo zajednički taj problem i kažemo, dobro, sad idemo u tu borbu zajedno. Negde je to sad početak kada onako imamo entuzijazma. Onda kada se susretnemo sa prvim neuspehom i kad možda otkrijemo da je jedan od nas dvoje uzrok problema, odnosno da neko ima problem, a ovaj drugi nema, mislim da postoji taj moment za onog koji ima problem da se osjeća kao neko ko je odgovoran i kriv, da tako kažem, a onaj drugi možda nesvesno, možda podsvesno ili možda vremenom ili nekim radnjama ima malo onaj moment, aha, sad ti si taj koji praviš problem, i to mislim da je iz mog iskustva jako značajno da negde se stvarno nivelišemo između ono nas, jel, sebe i svog partnera, i da zaista otvorimo karte i budemo potpuno iskreni, jer mislim da je ta iskrenost užasno važna za ceo proces, da prosto znamo i da smo mirni, da znamo da taj naš partner stvarno nas podržava i da smo stvarno zajednički u toj borbi, da nas ne izjeda taj crv sumnje negde u glavi, aha, da li će on mene sad ostaviti, da li sam ja dovoljno vredna sada, da li sam nešto pokvarena, felerična, nešto mi fali i tako. Mislim, ima tu puno, puno lejera
I puno različitih osjećanja koja se tu dešavaju po meni. Ima i to, ono, recimo ja sam imala jedan par sa kojim sam radila gdje je žena bila nosilac dijagnoze i ona je recimo svog partnera terala od sebe, u smislu idi nađe ženu koja može da se da, da, tako je. Ima sad druga medalja tog okrivljavanja je ovo toliko krivim sebe i puštam tebe da sada ideš i živiš lepo bez mene. Ali mislim, sve to jeste, kao što si ti rekla, najbitnije da otvoreno razgovaramo o tome. Jer sad, mislim, mi možemo da se pravimo da to nije pitanje, ali da, jeste pitanje. Mi treba da razgovaramo o tome da li je tebi ok da ostaneš sa mnom ili da li je meni ok da ostanem sa tobom, ako znam da možda jedno... Da možda nećemo imati dete. Da, tako je. Mislim, to jeste tema sad. Koliko nama god to nekako ovako romantizovano deluje, to se ne postavlja grubo, kao pitanje. Mm. Trebalo bi da se postavi kao pitanje. Jeste. I ja mislim da je važno uvek nekako razmisliti šta je neki najgori mogući scenario, jel, tog celog postupka, u ovom slučaju, jel, da ipak ne dođe do deteta i to suočenje sa tom situacijom. Jel mi kad se suočimo čak i sa tom nekom najgorom, da tako kažem, najtežom, ajde, kako za koga, jel, nekom to nije, neki parovi mi kažu pa dobro, ako ne uspemo, ne uspemo, što isto, naravno, odlično, ali ima nekih ljudi koji se s tim mnogo teže suočavaju. Mislim da je važno to u startu odmah se s tim suočiti, da ne dođe posle do tog pitanja koje može da se javi, jel, neminovno. Ako ne odmah, onda posle nekih neuspeha, jel, tako da, da. Jeste, to je sad nekako ranije je bilo malo drugačije jer nisu te sad asistirane reproduktivne tehnologije bile toliko popularne kao danas. Danas nekako kao da se više ni ne postavlja pitanje, nego kad otkriješ, onda hajde odmah pričamo. I to može biti, to je super jer se ne gubi vrijeme, jer što prije radimo na tome, onda je veća vjerovatnoća da ćemo nešto i postići, ali sa druge strane se nekako preskoče, čini mi se, ti neki koraci koji jesu važni, a koje mi tako snemarimo. Tako je, zapravo tu sad ima malo i toga što ti kažeš što se puno priča o tome, što se svi plaše i onda brže bolje ulaze možda u postupak pre nego što se bave sa nekim drugim metodama lečenja i tim psihosomatskim neplodnostima koja postoje, jel, iz nekih psiholoških razloga. Tako da, da, to je onako nešto što mislim da se kod nas posebno u Srbiji, znači u klinikama za vantelesnu oplodnju, ne postoji ordinirajući psiholog, ne postoji neko ko je tu ukoliko vam je potrebno, ukoliko izrazite želju da vam se pomogne, nego prosto nekako to sve ide, često pacijenti kažu kao na traci, znači bavimo se ovim fizičkim lečenjem neplodnosti, a ovo kako ko se snađe usput. E sad kaži mi, koji su to neki tvoji saveti ljudima koji nas slušaju i gledaju, kako mogu nekako sebi da pomognu? Koji su to načini, šta bi tu bilo najpametnije? Ako osete da ne mogu da se nose sami sa tim, da im treba pomoć ili s njihovom partneru, koji su to načini koje im ti preporučuješ? Pa ovako, pre svega ja mislim da je najvažnije kada je stres kod ljudi najveći. Najveći je kada postoji nešto nepoznato. Dakle, mislim da je prvi korak u stvari da pribavite sve informacije koje su vam potrebne da biste bolje razumeli uopšte vaš problem. Ovdje bih voljela da naglasim da je, jako je sad teško postaviti tu granicu između toga šta su informacije koje su mi potrebne, a šta je previše informacije koje me opterećuju. I nekako, ja gledajući svaki dan na klinici parove koji dolaze, vidim puno onih koji, recimo, na primjer, ne znam sada, ne znaju kako izgleda proces vantelesne oplodnje, ne znaju recimo šta je antimilarov hormon, ne znaju te neke stvari koje su normalno, da. Koje su, da kažem, osnova vanteles, osnova tretmana. A sa druge strane postoje i oni koji toliko znaju da onako doktori baš ne vole te pacijente, tako da se izrazim.
I čini mi se da kod, i kod ovih koji toliko puno znaju, mislim, informisanje je, kako da kažem, prva i najbitnija stavka u svemu ovome. I informisanje je nešto što pomaže i vašoj organizovanosti, i fizičkom zdravlju, ali i mentalnom zdravlju. Znači, ja to u potpunosti podržavam i važno je. I zato nekako mislim da je dobro da postoji i ovakvi razgovori i grupe podrške i slično. Ali gdje je ta neka granica? Malo i o tome treba pripaziti. Koliko ja sad je okej da znam koliko meni šteti stvari. Gdje je nekako, preko čega je samo ono što me opterećuje dodatno i dodatni stres stvara, a dokle je lepo je da znam. Mislim da je važno da ljudi znaju kako će izgledati proces, da se pripreme, da znaju koliko često će dolaziti kod doktora, šta će se dešavati, kako izgleda, naprimjer šta najčešće pitaju, ima li anestezije kod embrio transfera, kad se radi embrio transfer, te neke stvari, mislim, je ljudima važno da se unaprijed pripreme za neke ipak stresne događanje, možemo reći da nisu. Tako da u tom smislu prva stvar kod stresa jeste to prikupljanje informacija sa doziranjem. Druga stvar jeste da dobro, šta je ono što je jako važno u ovom procesu i kakve to uopšte ima veze sa psihologijom, ima veze sa psihologijom, iako izgleda da nema, je da dobro istražite i izaberete kliniku. Zato što stvari iskustvo sa celokupnom klinikom, sa lekarima, je ono koje doprinosi nivou stresa. Znači, ako imate utisak da ste, kao što si ti malo pre rekla, na pokretnoj traci, to onda nekako, mislim, po prirodi svojoj povišava stres, jel da? Tako da to nije dobro. Važno je nekako posvetite, možda ljudi često su, hajde samo da što pre krenemo i onda možda ne posvete dovoljno pažnje tomu. A meni se nekako čini da je taj korak jako važan. I da je taj korak u stvari početni korak i da ono što radimo pre njega je isto priprema za tretman. Tako da u tom smislu mislim da je to jako važno i dobro je izabrati kliniku. Šta još možete da uradite? Možete puno da razgovarate vi između sebe, možete puno da razgovarate sa drugim ljudima koji vam odgovaraju kao podrška. Možete da budete deo grupa podrške, možete da vežbate jogu, meditaciju, možete da radite sve one stvari u kojima uživate inače, mislim, koje vas relaksiraju. Ja nekako sad, pošto radim u klinici, gde dolaze, mislim, moji pacijenti su ljudi koji dolaze iz inostranstva, tako da oni dođu na 20 dana kod nas u Tursku i ja njima često kažem, baš je super. Iako je teško kada dođete u neku stranu zemlju za tretman, pa da li znate jezik, pa da sad ima tu raznih nekih stvari, ali sa druge strane je to dobro, zato što vi imate gomilu stvari koju možete da radite nevezano za tretman, da vam nekako to vrijeme, ja ne kažem, nikada ne bavite se tretmanom, znači jako je važno, vi ste ovdje prvenstveno došli zbog toga. Dođite na vrijeme na sve preglede kod lekara, redovno pratite da u tačno vrijeme uzimate lekove, sve to. Ali pored toga ima ceo jedan život. Znači, i dok traje taj tretman, nije tih 20 dana samo tretman. Vi možete da radite razne neke druge stvari. To je isto ono što se pokazalo da ima pozitivne efekte na snižavanje. Jeste, i zato sve ovo što si pričala je nešto čega smo i mi svesni. Zato smo mi u Link4Med i osmislili upravo taj individualni butik pristup, kako se to zove na engleskom jeziku, odnosno gledamo da sav taj stres koji ljudima dolazi oko organizacije, oko pronalaska prevoza, smeštaja, oko ispitivanja programa, koji je sad za mene, šta ja sad radim ako imam, ne znam, trombofiliju, šta ja sad radim, znači uopšte traženje adekvatnog programa, klinike, svega ostalo, pa sad još COVID, pa kako putujem u vreme COVID-a i tako. Jednostavno, sve to preuzimamo na sebe, onako i tu komunikaciju i taj nedostatak dovoljnog znanja engleskog jezika, svi mi i koji znamo engleski, znamo ga u nekom svakodnevnom govoru, ali kada dođemo do tog stručnog nekog razgovora o samom metodama lečenja i sve, to je nešto što nam treba pomoć. I tu mi stvarno onako maksimalno preuzimamo sve to na sebe i to je nešto što naši pacijenti strašno cene. Jel, kažu, koliko je to
olakšavajuće kad vi možete samo nekog da pozovete i da mu napišete mail i da taj neko već zna šta i kako vas čeka. I isto tako gomile tih nekih vodiča koje pripremamo i koje dajemo našim pacijentima koji putuju, koji će im pomoći da se snađu u stranoj zemlji, koja je valuta, neke osnovne onako informacije da ih neko sačeka tamo obavezno na aerodromu, da imaju koordinatora tamo ovaj, koga poznaju, koji je upoznat sa njihovim slučajem pre nego što oni odu. I to su sve neke stvari koje te stvarno čine onako ovaj, mnogo opuštenijim i nekako imaš osjećaj da nisi potpuni stranac, da te tamo ipak neko poznaje i da je upoznat sa tvojim slučajem celim i to onako daje jedan fin osjećaj. Nema tog kao na traci osjećaja da ono da doktor ne zna ni ko si, ni šta ti je, ni šta je tvoj problem, nego onako ovaj, imaš taj neki topao ovaj, momena dobrodošlice gde ljudi znaju, ovaj, upoznati su i daju ti jedan lep feedback i neko toplo lice te tamo sačeka i, ovaj, i ugosti i onako ovaj, isto tako se potrudi da ti sve te neke smetnje sa strane odagna i da možeš da se skoncentrišeš na svoj program. Dobro, e sad kaži mi samo, ovaj, pored toga što ti radiš tu gde radiš, Jovana nam je sada u Turskoj, ja sam to već čini mi se ovaj, napominjala i u našem prethodnom druženju, ovaj, kako bi naši ljudi odavde koji hoće da se leče, da li u Srbiji, da li negdje u inostranstvu, da li u regionu, Hrvatska, Bosna, Crna Gora, sve jedno, kako bi oni mogli da se obrate tebi za pomoć? Odnosno, šta je to što ti možeš da im pružiš sada ovako iz Turske na daljinu? Dobro, ja ovako na daljinu, isto što i na blizinu. Daljina nije problem. Moj život je pokazatelj da daljina apsolutno nije problem. Tako je, bravo. Moje lično iskustvo. Tako je. Tako da, šta je ono što mogu? Ja radim sa parovima ili pojedincima koji se suočavaju sa neplodnošću online, također sa našim ljudima. Ono što mogu da ponudim jeste psihološko savjetovanje u smislu pripreme neke bolje za tretman. Bilo to, mislim, ja sada recimo u okviru naše klinike radim sa parovima pre nego što dođu, kada dođu kod nas i onda nakon embrio transfera, ali sa svojim klijentima iz Srbije radim kada god osete potrebu da mi za psihološkom podrškom u stvari. Mogu da im pomognem šta? Da osveste te emocije, da ih imenuju, da nauče kako možda bolje da reaguju u nekim situacijama, odnosno kako u situacijama ponekad da iskontrolišu emocije. Da nauče kada je vreme da kažu sad svi stanite, ali sad ću ja da se bavim ovim svojim emocijama jer je to najvažnije. Da nauče kako da komuniciraju sa svojim partnerom pre svega, o celom procesu, ali isto tako i sa medicinskim osobljem, sa svojim prijateljima, sa porodicama. Evo, na primjer, šta se pokazalo u mom doktoratu. Ja sam bila onako isprva malo šokirana, ali onda sam razumela da u suštini to možda i jeste ono što bismo mogli da očekujemo. Da parovi zapravo, to jest žene, najviše procenjuju podršku od strane svog partnera. I da se podrška od prijatelja i porodice i podrška od strane tog medicinskog osoblja nije pokazala značajno u održanju rezilijentnosti, u održanju nekako dobrog mentalnog zdravlja. Što nam ipak govori o tome da se ta neplodnost možda i posmatra kao problem koji je problem na soboje, ali sa druge strane nekako daje informacije o tome da su ti parovi ponekad prepušteni sami sebi. Tako da oni ni ne mogu možda da se oslone na podršku medicinsku ili na podršku od strane lekara. Jer zato je važno nekako da i vi naučite kako da tražite tu podršku koja vam je potrebna. Uh-huh. I ja znam da je teško da u situaciji kada je potrebna podrška, ti još moraš da učiš kako da je tražiš. Mislim, to je jedna strašno izazovna situacija. Ali je to nešto što je za vaše dobro. I ako vi znate kako da od svojih prijatelja, od svoje porodice, od lekara tražite podršku,
onda će ceo proces za vas u stvari biti puno jednostavniji. Tako da ono što radimo zajedno na seansama jeste i to. Kako ja sad da kažem, da mogu da kažem šta mi treba, šta mi ne treba. E, ovo mi sad me pusti, sad me samo saslušaj, ne trebaju mi tvoji savjeti. Ili hajde sad mi reci šta ti misliš o ovome. Ili ne znam, da zapravo nekako ljude naučimo kako da budu adekvatnija podrška. Zato što zapravo ni tim ljudima nije lako. Naravno, nikome nije kao vama. Znači, ja sad uopšte ne želim da kažem jadni ljudi oko vas, a vama je baš super, daleko od toga. Nikome ne može biti tako. Ali na kraju krajeva i vaši roditelji se suočavaju s tim da ne mogu da postanu baka i deka. I vaše sestre, braće se suočavaju s tim da ne mogu da budu tetke, strine, ujaci. Mislim, sve je to nešto što je iza njih izazovan period. Tako da je važno da naučite kako da komunicirate i kako da kažete šta je ono što vam je potrebno. Ja recimo igram slučaje, pošto radim sa većinom ovaj parova koje su muslimanske veroispovesti, jako puno se suočavam sa tim da porodice ne znaju recimo za problem. I to njih na neki način u toj situaciji štiti. To je okej. Ali ima to sad i neke svoje nedostatke, da kome se oni obrate za podršku i pomoć kada im je potrebno. Tako da nekako se da najbitnije u ovom procesu da pratite sebe. I to je ono što je svrha psihološke podrške, da možete da prepoznate šta je ono što je meni potrebno i šta ja mogu da uradim da to sebi obezbedim. Eto, najkraće rečeno bih to rekla. Da, hvala. I naravno uvek mogu da kontaktiraju tebe da im pomogneš kada ne mogu da se izbore. I to treba prepoznati stvarno. Prosto nismo svi vični tome, različiti smo. Neko ume da komunicira s partnerom. Ja znam jako puno ljudi koji ne umeju i koji ono prosto dođu do konfliktne situacije zato što ono ne umeju da komuniciraju ili čak do prekida i razilaska i tako. Tako da i to treba prepoznati, prosto neki ljudi ne umeju i onda ono kao zašto da ne obratiti se tebi, ono koja im možeš pomoći da i tekako spasuju svoju vezu i sebe i sačuvaju se od svih stresova. Jeste, ja i tekako pozivam ljude da kada prepoznaju da ne mogu sami, da je previše stresa, da možda neplodnost nekako boji sve aspekte njihovog života, da su možda povišeni konflikti u odnosu, da imaju utisak da se ne razumeju, da su se udaljili sa partnerom, da imaju utisak da ih niko ne razume, da su sami, da se to nekako odražava na njihov poslovni život, na njihov, ne znam, porodični život, da se obrate za podršku, zato što to sve, mislim, kod nas je tako malo priča o tom psihološkom aspektu neplodnosti, a ja nekako mislim, ne zato što sam ja psiholog, pa je sad to važno, nego mislim da je to stvarno jednako važno koliko tako, i ovaj medicinski. Slažem se. Jovana, hvala ti puno. Baš si nam opet svašta zanimljivo ispričala. Ovo jako volim da pričam sa tobom. Naravno da se uvek prisjećam svog iskustva i razmišljam kako bi bilo super da sam imala jednu Jovanu pored sebe. Ali zato se nadam da će sve ovo što ti ja pričamo barem nekom pomoći da se usudi da se bavi sobom i ovom ovako važnom temom. Ja te pozdravljam za sada i vidimo se uskoro sa nekom novom temom. Hvala puno tebe na pozivu, nadam se da je bilo korisno. Jeste, hvala ti Jovana. Ćao! Ćao!